Ana, evo danas i još jedan u nizu, samo možda malo drugačiji skup za pomoć Mihajlu. Svi mu želimo najbolje, svi mu želimo da ozdravi. Velika je svota novca u pitanju, ali evo, yes. polako možda stignemo i do tih. Jes, što kažu, kapljica po kapljica, vir se miri, ali eto, hvala ovim momcima, stvarno su me dirnuli, pre svega. Evo, Mihajlo je oduševljen, zato što voli autiće, koji svakom muško, naravno. Jeste, u pitanju je velika svota novca, ali ja se nadam da ćemo da uspemo. Eto, tako, znači, polako, ali uspećemo. Zahvaljujući humanim ljudima. Da, baš humanim ljudima, evo, znači, evo i ovi momci koji su stvarno, bukvalno, deca, ali eto, znači, naravno, došli su na tu ideju da, eto, pomogu Mihajlu i stvarno su, ono, baš su ga, ono, dirnuli i eto, hvala svima, znači, stvarno, od srca im hvala. Mi smo i svim srcem uz Mihajla, neka se on bori, da, da, sve će da bude samo pozitivne misli i pozitivna energija. Da, uz humane ljude i dobre i pozitivne, sve može. Znači, jednostavno, ja sam ubeđena da će, ono, da ćemo da uspemo, da će da ozdravi, da će jednog dana da vozi neki pesan auto. Svu sreću ti želim i tebi, Mihajlu, i celoj tvojoj porodici. Hvala vama još jednom.